danas je subota. Brale, sve u ovoju, kako kaže ono, pune su tezge. Ali, ali. Jedi rotpice. Oni malo snimi jagode. Svi su vas izdali, Pink, RTS i ovi, oni, oni ništa više ne dolaze ovde na pijacu. Baš su, baš ih ne volim. Izdejice, izdejice. Jedino ja, što ovde ovo, kako kaže, da reklamiram ovu pijacu, ovi su svi, ma nema, to je, ko zna s kime su oni povezani. Jedino ja vas nisam napustio. Brale. Da, znači reklamacija. Jedi domaći paradajz. Ale, ale. Na pijaci je najsvežija roba, a ua hipermarketi. Wow. Mi obično gledamo šta je na akciji. Pa to se nije mislilo. Zdravo, zdravo. Kako ste? Evo ja, jer su vas izdali Pink, RTS i Happy televizija, oni sve nešto snimaju tamo, i ono, a kad treba da dođu ovde, oni se kriju. Znači da su oni, da oni ne smiju da dođu kod vas, jer su neiskreni. To je lažna reklama. Oni ne pitaju ni kako si, ni dobar dan, nego sve nešto tamo pitali neku ženu, ovo ono, a ovde niko ništa ne... I onaj Memedović je bio, snimao zdravu hranu, a sad ga nema. Sad ide tamo da snima neku prirodu. A narod da plaća RTS, da plaća kako on ide na Havaje, da snima priču. Pa ja bi išao na Havaje. A šta ću kad mi nije dato, nego... Gde si pa se snađi u životu? Parola, snađi se. Sa malim treba živeti, a lako je uživati u milion evra, a to nije život, to je uživanje. To je ono, opustiš se previše. A ovo je život, kad nemaš ništa, pa napraviš nešto. To je umetnost. Lako je kupiti tikvice, a treba ih proizvesti. Treba da posadiš tikvice, pa treba da zalivaš tikvice. Koda je to lako? Nije lako. Ali, koliko ljudi se trude da bi doneli ovo sve, ovo na pijaci, a vi, Beograđani, spavate do 12 popodne. Pa nije u redu. Ali, nije u redu. I vi, oni, ovi ljudi ustanu u 3 sata da bi doneli robu u 5 ujutru, da bi stavili na tezgu, a vi idete na splavove i vraćate se u 5 ujutru u tramvaj. Stvarno, ono, to nije u redu. I u 2 sata dođeš da kupiš nešto. A ono, znači, ustani i radi nešto. A ne samo majke osa tražiš pare. Nije u redu. Ali. Viš kako se ova žena potrudila? Radila je. Postadila je. Brej. Ko rano radni i 200 će grabi. Nije lako biti živ danas. Dobro jutro, kako ste? Dobro. Ja se borim da reklamiram pijacu, jer mnogi reklamiraju ove hipermarkete, razumete, a tamo je loša roba, a tržni centrovi više nisu naši, to sve je inostrano. Jedna pijaca je što ostala naša. Srpska pijaca je ostala naša, a sve drugo je strana. Dreje. Ne daj se, druže, vidiš da je ovo borba prsa u prsa. Eno ga onaj slepac. Dreje. Prsa u prsa. Niko nas ne pita ni kako si, ni dobar dan. Nego moramo se borimo.
Ovi Beograđani ne znaju koliko se vi trudite. Vi kad niste tu, vi radite. Vi ste stalno u obavezama. A, zdravo, zdravo. Ništa oni ne znaju. Ništa, oni sve na gotovo hoće. Nakrunjeno. Nakrunjeno. A vidi koliko žena se potrudila, koliko tu krvi znoja i sve i nije lako. Viš ti koliko tu, vidi koliko ima, svega ima ovde. A to nije, kako kaže, od juče, nego dugo se to radi i seje se na vreme i to. Nije lako. Nije lako. Ale, ale. Nije lako. Kaži nešto ti, poruči nešto ima koji nešto ne rade. Jesu dobri, a? Ja kažem, pa nisu dobri ni za lek. Ni za lek. Jedi grašak, mladi. Jedi mladi grašak, postaćeš mlađi. Mlađi, slađi.